se tiče ovih samih cvetnih leja, vi ste videli da su neke lale već iznad zemlje i ovaj, to smo taj rasad nekoliko hiljada lala i viola, milovanki smo sadili pred zimu, da bi sad za desetak dana one sa svojim cvetnim efektima dale svoj puni doprinos. Ali to što ste videli šta radimo, prihranjivali smo prašenje rala, bacanje đubriva i tim cvetnim varijantama, a ruže smo otkrili, ove ružasta blašice, i njih smo zaštitili od posle izmrzavanja. Postoji sredstvo koje treba da se primeni u toku ovog perioda, tako da je to završeno. Kasnije ćemo zaštitu uraditi protiv pepelnica, protiv biljnih vaši koje su vrlo sklone ovakvim toplim i hladnim periodima. Pripremamo se za sadnju letnjeg rasada. U rasadniku u toploj leji imamo setvu semena letnjeg cveća, između ostalog kadifice, salvije, lavande, ageratuma i ostalih cvetnica letnjeg tipa. Takođe smo pripremili sadni materijal, pripremamo u velikoj, što se tiče kana, begonija, letnjih hrizantema, jesenjih, to je već proces koji je pred nama. U svakom slučaju, pripremamo se da nam grad u svakom pogledu bude ne samo pored travnjaka, žbunja, šiblja i drveća, nego i cvetnica dođe do punog izražaja. Često ste u prilici da mnogo toga kupite. A da li dobar deo svog ovog cvetnog rasada sami proizvodite u svojim rasadnicima? Mi oko 40.000 sami proizvedemo, a kupimo možda nekih 20 ili 10, zavisi. Jel dosta toga ode... To pitam iz razloga što su vaši radnici, dakle, tokom zime, kada se ne vidi rad na terenu, da, svakako imaju rasadnicima. Sigurno. Naravno da trebamo da orežemo sad period, kažete šta je u toku proleća i još šta nam je ostalo, orezivanje živice, orezivanje ovih zimzelenih vrsta oko uždatinjerama betonskim, oko starog doma vojske, taj jedan veliki potez, oko suda i tako još po nekim mestima koje imaju to ukrasno šiblje. To bi bilo to. Htjela sam da vam eventualno kažem da ima puno zainteresovanih upravnika zgrada. To je sada verovatno nešto što je novo u našem gradu. I imamo dosta molbi i zahteva da sagledamo i neke površine koje naravno nisu u programu, ali sa željom da se nekako obostrano vidi kako bi mogle da budu uređene i te blokovske površine, manje ili veće, svejedno. I pripremit ćemo za svakog po neku ponudu, pa ukoliko bude se u redu, onda pretpostavljam da ćemo i to nešto raditi.